Ja bih rekao da smo danas igrali kup, što je važno, ali da smo ipak nekako u podsvesti imali prvo kolo prvenstva. Sigurno da je važno bilo da se dobije ovaj meč. Dobijanje je ubedljivo, moglo je još toliko. I ono što je takođe utisak, da kontinuitet postoji. Da smo i danas videli, da tako kažem, vašu igru. Najavio sam juče, ja mislim, u medijima da ono očekuju javnost previše sad neku atraktivnu igru iz razloga što smo ušli stvarno umorni u ovaj meč, računajući da imamo dovoljan kvalitet da ih i pod velikim umorom dobijamo. To se danas i pokazalo, ipak šta se pokazuje, da mi imamo karakter, da ekipa ima karakter, da pokušava da vrti, žargonski rečeno, neke stvari sa treninga, naše stvari i da po takim umorom pokušava da igra našu igru. Da igra po vašem taktu. Tako je, po onim zahtevima koje smo mi njima davali na treninzima. Mi smo rezultatski uspjeli u tome, ali tako sad, da li je moglo biti ubedljivije, sigurno je moglo, ali znate, usled velikog umora pada koncentracija. To smo konstatovali i u poslednjem razgovoru, da vam je situacija složena. Imate nekoliko igrača koje čekate, imali ste igrače pod temperaturom, povređene igrače, trebalo je dobiti ovaj meč i na neki način sačuvati ekipu pred utakmicu u Jagodini. Vidim da ste trojicu standardnih preotimaca zamenili i kada se sveukupno gleda sve ovo što sam rekao, ovo danas je sasvim dobro pred atmosferu do nedelje. Ili do, ne znam kada će se igrati utakmicu. Da, subota 17.30 u Jagodini. Ja bih se nadovezao na ovu vašu konstataciju samo da ceo pripremni period završavamo sa pobedama. I normalno da po nešćim i tim rezultatima očekujemo da i u Jagodini prođemo tako slično. Iz tog razloga bih rekao da su pripreme uspjele, ali na stranu to uvek prvenstveni mečevi znaju da se razlikuju od ovih pripremnih i da na našu žalost, verovatno, mi ne želimo da tako ispadne na kraju, ali imamo pravo da budemo optimisti posle pripremnog perioda. Ono što smo prošli put rekli da potvrdimo... Da potvrdimo još jednom, a to je da raspolažete širokim fondom igrača i da je ova kombinacija tima danas završila posao. Oni su završili posao, ali mi, treneri, stručni štab, sve očekuje da ova igra za nivo prve lige, tako i za nivo Jagodine, očekujemo da bude dosta brže i dosta tečnije. I ja sam siguran da će tako i biti posle još jedne nedelje odrađene i dobrog odmora kod igrača. Oni su stvarno odradili 5 nedelja stvarno teških priprema i usled toga su ušli baš umorni u meč i ponavljam, usled posle zasluženog odmora po znacima navoda, ali tako neće biti ni sigurno odmora, ali osveženje ekipa, očekujem da to izgleda mnogo brže i mnogo agresivnije. U svakom slučaju igraće se druga igra u Jagodini. Ovaj danas trebalo odigrati onoliko koliko je dovoljno da se meč dobije. Takav sam utisak stakao. U pravu ste. Primarni cilj je bio normalan rezultat. Da se sačuva igrači. Da se sačuva igrači, da pod umorom probamo da provrtimo one stvari koje radimo na treninzima i normalno da se niko ne povredi, jer uvek su te posljednje pripremne utakmice dosta rizične. Sve ciljeve smo ispunili i ja s te strane mogu da budem zadovoljan. Dobro, kako sam rekao i juče prekjuče, od danas više ništa neće biti isto. Već od sutra razmišljate o prvenstvu, pa neka sa srećom. Nadam se da će sve ići dobro do subote. Nadam se da ćemo ovakav razgovor da vodimo posle subote u Jagodini.